Za sve vas koji kažete da nemate vremena da čitate knjige, a baš biste voleli, rešenje je audio knjiga. Na platformi Knjiga priča možete pronaći moje prvo audio izdanje, to je Roman kao leto. Roman kao leto je melodrama. U njoj će se pronaći sve devojke koje su pobegle od prve ljubavi, možda se i pokajale, i sve one koje su zbog porodičnih odnosa, ljubavi, lošeg sistema, jednom nekad pobegle u Australiju, u London, u Ameriku. Uživajte i vidite šta ima na Knjiga priča.